Dejan se istresa na moju čirku. Aleksandrina majka se oglasila. Zbog zadrugarke joj se dodatno otežalo zdravstveno stanje. Nakon tvrdnje Aleksandre Nikolić da je Dragojević maltretira, njena majka se obratila. Aleksandra je zbunjena, upala je u neko vrzino kolo, a odlično bi funkcionisala da nije zlobna duša oko njih. Kako peta sezona reality show programa Zadruga traje i približava se kraju, ne može se sa sigurnošću utvrditi kome je teže, da li učesnicima ili njihovim roditeljima. Koji razvoj događaja u životima svoje dece prate preko televizije? Majka Aleksandre Nikolić, gospođa Slovenka, kako sama kaže, u svom domu preživljava dramu, a situacija koja je zadesila njenu ćerku dodatno je otežava njeno sopstveno loše zdravstveno stanje. Uprkos svemu tome, Slovenka se oglasila i prokomentarisala aktualna zbivanja u zadruzi. Srčani sam bolesnik i danima mi nije dobro. Osjećam se jako loše i jedina mi je želja da vidim Aleksandru, ali znam da to trenutno nije moguće. Počinje Slovenka drhtavim glasom. Ljubav između Aleksandre i Dejana je prava i iskrena. Oni su jako se zavoljeli i iskreno su jedno prema drugom. Ali problem je to što cela kuća je protiv njih. Oboje su žrtve manipulacije drugih ljudi, dodala je ona. Majka aktuelne zadrugarke ne preza da kaže čije ponašanje prema Aleksandri joj se najmanje dopada i u prvom redu za sve krivi Marka Đedovića. Đedović je taj koji joj puni glavu i ne propušta priliku da sipa otrove protiv moje ćerke. Marko širi tračeve, samo nešto šapuće sa Rešićevom, pa ide kod Aleksandre, a sve to radi pod Dalilinim patronatom, kaže gospođa Nikolić i nastavlja. Dalila mi uopšte nije jasna, ona sve to radi namjerno. Ne razumem zašto. Pitam se šta hoće od Dejana. Zašto ga toliko truje kada sada ima svoj život? Možda zato što tuđa sreća uvek nekom smeta. Nije Aleksandri ni malo lako ni svejedno. Upala je u neko vrzino kolo i jako mi je žao što je tako. Nadam se da će ona i Dejan se pomiriti. Slovenka je prokomentarisala i Dejana, svoga za sada nesuđenog zeta, pa istakla njegovu najveću manu. Najveća mana Dejanova je što od Dalile ne sme da pisne i zucne. Aleksandri to nije jasno, kao što ni jednoj devojci na njenom mestu ne bi bilo lako shvatljivo. Verujte mi da bih njih dvoje odlično funkcionisali kada oko njih ne bi bilo zlobni duša. Završila je ona razgovor.